Dobar dan, dragi pratioci, ja sam Kantar Đorđe, a ovo je moj YouTube kanal. Đorđe Kantar, Kolibri Kalimero. Nalazim se na Karaburmi, gde je u toku spontani protest okupljenih građana koji su tu povodom ubistva Lazara. Ovaj bre, vidi mene bre, ja čitam ovo čudo bre. Stavite, čekajte, polako bre. Povodom ubistva 9-godišnjeg dečaka Stefana sa strane vozača Lazar Galić je kolima usmrtio 9-godišnje dete Stefana. Eto, to vam je otprilike to. Tu je, pratio sam, evo, do sad sam pratio kanal Ackeda. Ja pokušavam uvek da vam objasnim. Čovjek koji je ležao između nas 10 bio je osvučen. 16 sati spava. Ja pokušavam da vam uvek kažem. Kad se probudi, ćao brate. Da, pratite, nosto. Evo još jedan, ja sam mali YouTube kanal, običan građanin, Kolibri Kalimero, Kantar Đorđe. Kolibri Kalimero. Došao sam svojevoljno da podržim ove ljude. Mislim da je ovo tužna, žalostna, jako priča, ali ispravna priča. E, brate, hvala ti na lepim rečima. Ja sada, da, hvala ti na lepim rečima. Evo, vidim da se ode 24 sata, ponovo sam se vratio. Svaka čast, da. Da, tu smo, koliko hvala može. Hvala ti puno što prenosiš uopšte. Tako da, ja hvala sam i sad, tebi, brate, hvala i tebi. Pa dobro, ja sam mali. Ja sam i dosta stvari saznao što drugi ljudi ne prenose, a ti si prenosio gde nigde nije bilo. To je definitivno bio ovaj čovjek kojeg ste imali priliku da vidite. Inače, da nastavim. Pre nego što smo bilo kakav potez povlačili, slovno možda snimaš. Okej. Pre, zato što je bitno, jel može da nestane snimak, jel? Ja snimam kakva je istina, moram sa izjavama. Moram nešto da ti kažem. Moram nešto što sam se setio. Vidite šta Mitar ovde pije. Da li je neko video Mitra da pije ovde alkohol? Ne, ovde je alkohol zabranjen. Takođe smo se svi složili da alkohola ovde nema. Koji svi? Tako je. Evo, hvala Zlaji što... A koji svi? Svi ljudi smo se složili da nema. A ti isti? A ti isti? A ti isti? Rokaju alkohol. Tako je. Ti isti su pili ovde alkohol, takođe će za to da pričaju. Da, neka pričaju. Hvala Zlaji što mi je omogućio. Znaju da pričaju, nemojte ovo, nemojte ono, a ovako, onako, dođu 5 minuta i izgube se, nema ih čitao dan. Tako je, mi smo 24-7, što se kaže, kao ispred trafike. I onda naprave žrtvu ovde kao čitav su dan i samo nabijaju na nos, oni su ovo, oni su ovo. Da, i prete ti batinama. Da. Znači, nisi imao priliku čovjeka su pretili. Da, ja sam čuo, sad sam na ulici slušao. Tako je, tako je. Vama su pretili batinama, zašto? Da, jeste. Pa zato što sam ja čovjek iz naroda, čovjek koji govori istinu i došao sam ovde da budem na strani pravde, pravdu za Stefana. To je kao i ja, otprilike. U suštini, ne znam. Tako je, svi smo tu zbog istog cilja. Nisam došao ovde da koristim ništa, ja nisam nikakav političar, ja sam čovek, imam svoj posao, radim. Da li imate možda pojma ko vam je pretio? Naravno da znam. Ne, želimo sada da kažemo njihovo ime i prezime, želimo da njihovu izjavu čujemo i da njih pitamo odakle potreba, zato i snimamo. Znači, odakle potreba da se čoveku preti batinama? Znači, odakle je potreba da se čovjek upreti batinama, koji je ovde, ja ne znam, ja znam da je ovaj čovjek, ja sam od petka ovde, čačuli ste nešto. Znam da je ovaj čovjek 50 sati bio na nogama. I tražio sam u njega, sećaju se ljudi, tražio sam u njega da obeća ljudima da će spavati i kad je legao sam snimio da je ispunio obećanje. Nisam znao kako drugačije da ga treba spavati. Video sam na snimku da si spavao, vidio sam ga. Ali je došao čovjek koji neće da bude u javnosti. Ponudio mi je da spavao sam noćas kod njega, izduširao se i mogu da dođem kod njega kad hoću, u bilo koje vreme, i hvala mu. On neće da bude, da se vidi u javnosti, da ikom pomogao. Naravno, pa postoje ljudi, ja isto poštujem, takođe su se meni isto javili i isto i ovom prilikom da iskoristimo priliku da kažemo da smo upoznali
pored Ministarstva unutrašnjih poslova, gde sam ja onako bio poprilično iznenađen, više od 15 pripadnika koji su danonoćno bili tu u smeni, u pitanju je Bela kuća Palilula, znači pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su fantastični ljudi i za to moraju svi da znaju. Dakle, pored toga, gomila porodica koja se javila da pomogne i sa smeštajem, i sa hranom, i sa tuširanjem, i Zlatko je takođe doneo i patike meni, i čarape, doneo je za druge ljude tu i potvrdi slobodno. Jeste, istina, ja sam video, Zlaja, svaka čast. Evo, i sada je isto Zlaja došao je tu, što iz bezbednostnih razloga, što u svojstvu svedoka, jer i taj čovjek takođe zna šta se ovde radilo. Znači, pored toga što sam rekao da se ovde dešava krađa novca, ne znamo ko je inicijator, zato želimo da čujemo njihovu stranu, da oni javno kažu šta se zaista dešavalo. Tako je. Kutija ono veliko. Recite mi evo sad, kutija. Mi ne znamo, ko je tu kutiju postavio? Ko je inicijator da se taj novac postavio? Evo ti moje struje, da štediš svoju. Imam, odpušteno. Imam puno struje. Nema veze, brate, opušteno. Opušteno, će vi malo. Ajde malo. Čekaj, evo čovjek. Ajde, imam puno struje. Čovjek sa Kolibri kanala, inače znamo se i ostavlja komentare i to se nama. Jedan isto od retkih koji takođe snima istinu i tu je uvek na terenu kad god je u prilici dođe. Tako da eto, videli ste ga, ostaću, nakon što se ovo bude završilo, ostaviti link da zapratite jednog takođe običnog čoveka kojem je takođe istina dosta bitna i bitno da se takav čovek kaže. Imam ja što se tiče kutije, decu koju... Slobodno reci, čekaj samo sekundu, nastavit ćemo sa kutijom. Imam ja prijatelje koji imaju malu decu isto, koje jako volim i bliske su mi i drage su mi. I mogu i one da poginu. Eto, samo toliko. Znači, zato sam ja. Stefana nisam ni poznavao, ali u njemu vidim... Da, vidiš prave ljude. Te moje drugarice i male drugove, male drugarice koje mogu isto stradaju, a onda je gotovo. Možda pomoći samo da otvorimo ovo? Upozoren, ja ću, ajde. Ja ću. Ajde, pa, ja ću držati ovo, ajde. Zanima nas da kažu i ti koji su akteri svega ovog da kažu svoje. Atketa, kaži, evo, sad pomažemo jedan drugom. Kaži mi, ja sam pratio tvoje... Dođi mitru kadar, slobodno, stane od prve. Hoću da kažem za kutiju, da ne zaboravimo za kutiju. Počeli smo o tome. Kutiju, recite mi kako se kutija otvara i kako se uzimaju pare iz kutije. Aj sad, zavar kutija. Zbog čega se kutija otvarala i zašto se nosila da se broji u nekim stanovima? Nije stanovima, nego u autu. U autu. Jeste, i on sam uzme kutiju. Ja sam rekao na početku videa da sam video kada sam stigao u subotu oko 23, jer me je porodica koja me je prepoznala na osnovu YouTube videa tamo kada sam bio u prodavnici da punim telefon, izvela ispred i video sam čoveka sa kutijom na suvozačnom sedištu i u rucima je držao novac. Kutiju on uzima, složi pare i naravno njegova devojka dođe, izbroji pare i onda tek daju pare dedi. Jel se to tako radi? Da li se radi? Da li se tako uzima kutija? Pa valjda je trebao, ako već otvara kutiju, treba zvati... Ne, ta kutija se daje porodici, nemaju šta oni da traže da broje taj novac. Ona se uopšte ni ne otvara. Da, bravo, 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 nosi se porodici, jeste. Da, nosi se porodici nakon što se prikupe. A ne da se isprazni pa da se dopunjava. Jer mi smo im bacili, znači nas tu, petorica, šestorica, koliko nas je bilo, i ova komšinica će takođe to da potvrdi, Zorica koja ima unuku 14 meseci staru, znači ne vidi ni ćerku ni unuku, muž joj dolazi svako jutro tu, danonoćno smo tu i ona je tu koja će takođe da potvrdi to. Znači da sve ono što smo mi uradili, uradili smo s jasnim ciljem, da im bacamo mi mamac i vatali su se na svaki jedan. Kažem, on je čovjek koji je prisutan ovde, I ovo što je služba radila, što je mešala karte i ubacivala ljude, više od 9 ljudi smo isterali od Angrade koji su njihovi. Kako prepoznati? Kako prepoznati? Znaš kako psihički pucaju. Znaš kako možeš da prepoznaš? Možeš da prepoznaš ovako, da samo pratiš. Ja sam ovde došao i samo sam pratio, gledao. Pratio. Svakoga. Okej. Veruj mi, znači tu sam, je to nešto veliko i evo on znao. I šta zapazite? Šta zapazim? Pa zapazim. Njih pratiš, brate. Davao sam izjave, nisu tu bili dok sam ja davao izjave, nikom ništa nije rekao, davao sam kako sam ja hteo izjavu, televizijama. Pratiš ih šta rade, kad dolaze, uzmu kutiju. Da kažemo ljudima, da... Ko ima kablovsku televiziju takođe može da vidi to što on priča za intervjue, možete da vratite na TV Prva 26. u 18 časova televizija Prva je išla odavde, emisija 150 minuta, gde je Mitar davao izjavu, gde sam ja davao izjavu. 27. u jutarnjem programu išli smo direktno uživo, znači istinski uživo.
uključenje smo imali da demantujemo lažne informacije koji su proizašli iz grupe. Znači, dakle, da su to njihovi ljudi koji su tu informaciju pustili. Jer zašto se javnost zakačila samo za to da je protest završen? Rekao sam na početku da se ovde nekom žuri. Ja, kao neko, kao ja sam, meni je jako teško bilo sinoć kad se sve to dešavalo. Znači, ja sam hteo da odem odavde, da se više nikad ne pojavim ovde. Ja sam danas došao da kažem ljudima šta je prava istina i da se povučem iz ove čitave priče, jer ne želim da budem deo ovoga. Moj obraz je uvek čist. Isto. I ovom čoveku takođe. Postoji tu gomila ljudi čiji su obrazi čisti i čiji ne treba da se kaljaju. Ipak sam smogao snage, pribrao sam se posle ne znam koliko sati nespavanja, rekao sam opet jutro je pametnije, ustao sam i rešio sam da dođem ovde i da kažem ljudima šta se zaista ovde dešava. Jer ovi ljudi svi treba da znaju da nije onako kao što se predstavlja i da se ovde gomila malverzacija radi. Znači, poput infiltriranja njihovih ljudi, poput pokušaja da se skup naroda, komšija, prijatelja, ljudi koji osjećaju potrebu da bude ovde, se uguši. Jesi pričao što smo izbacili onu političku... E, ne, s tobom da možeš da pričaš, brate, evo, ja ti dajem reč. Ona što je došla politizovana kad sam ispred tebe. Da, ona što je došla, da. Ona što je došla, došla plava. Da, došla je plavuša od koje smo imali screenshotove. Imamo i sada. I međuvremenu čovjek koji je prolazio, pitali smo nju nešto u politici, da li ona politički tu. Ona je govorila da nije i čovjek je to čuo, slučajno prolaznik. I kako sam se ja okrenuo, nešto on me zvao da dođem, ja sam došao. I on mi kaže, ona je govorila s jednim političarom, ajde, neću da imenujem političara. U pitanju je Šutanovac, ja ću da imenujem, ima slika tamo. Slika je tamo gde je Šutanovac potpisivao, došao je u svojstvu običnog građanina. Dobro. Samo ti kažem, evo, krenut ću kameru ka sebi. Nema veze. Krenut ću kameru ka sebi, evo. Možeš i prema meni. Ne, Šutanovac je došao u svojstvu građanina. Znači, no, on nije nikakva etiketa za čovjeka, nikoga, nije došao nikakva obeleže. Došao je kao običan čovjek, došao je i potpisao je. Ajde sad i potpisao je peticiju i poštovanje za takvog čovjeka. Jedan od retkih koji je, da kažem, od političara to uradio, da nije došao sa nekim obeležjima i provociranjima. Poštovanje za to. S druge strane, plavuša o kojoj govorimo je šta? Staje s njim i pričala je s njim. Tako je. Dok je ona s tobom razgovarala, ja sam prišao, ti si razgovarao s njom, ja samo ubacio se, zaustavio sam te, pusti me, imam nešto važno da kažem. Ti si me pustio i ja sam nju pitao da li ste vi razgovarali sa političarom. Jedno. Nešto razmišlja, počne nešto da okreće priču. Ja je postavim pitanje da li ste vi razgovarali sa nekim političarom. Ne, nije. Samo sam rekao, vi ste razgovarali sa političarem Šutanovcem. Je li tako bilo? Tako je. Dobro, šta sam ja uradio onda? Nije prepoznala. Slušaj šta sam ja uradio. Šta je uradio? Možete da idete. Slušajte šta sam ja. Ja sam uzeo telefon. I ta žena više nije bila bolesna, krnkava, ništa. Da, to moraš isto da kažeš. Da, to da su... već je bila zdrava, već je počela mogla da ide. Počela je oko dede da se mota, znači relevate Stefanu u dedu. Više ništa ne boli, a stalno dolaze. Ja, takođe je pokušala da proturi advokata, kada je uvatila za ruke i to smo isto uspeli da sprečimo. To je onaj čovjek preko uspeo da spreči. Imate onog čovjeka u roze majici. A, pink majica. Dobro, roze majica. Znači, on je uspeo da spreči. Pokušali su da infiltriraju advokata porodici tako što su preko dede jako dobar čovjek. A ja moram isto nešto da kažem, nešto što je važno. Ja sam ovde prvi put, ja nikad nisam bio na Karaburmi ovde i u Beogradu nisam. U Beogradu nisam prvi put, nego ja ovde nikog ne znam. Ja ne znam ovde ljudi, ja ne znam ko šta radi, ko šta slika, ko šta... Ne mogu ja ovde ništa da organizujem. Ovde mogu samo ljudi koji su ovde da znaju koga zvati, koga organizovati. Tako da... Mogu komšije i prijatelji koji su tu svaki dan. Moj zadatak je ovde bio da pratim ljude kao što sam radio. I pratio sam, pogledao sam. I sve se pokazalo. Dok su oni od mene tražili, aj plati piće, aj nešto da kopamo, aj da kopamo neku hranu, dok mi nisu ponudili, nisu se setili meni da ponude da se ajde tuširati, malo kreveta dovatiti, a znaju da tražim. Znači, zezati. Čuo sam dok sam dolazio. Razumeš me, ja sam. Preko interneta, pričali ste o toj, ja sam teo da potpišem peticiju, a sad razmišljam. Pominjali ste drvenu neku olovku i nešto jako, nešto nije u redu oko toga. Svedoke imamo. E sad ne znam da li ću potpišen, a te ostane potpišen. Objasni mi o čemu se radi. Potpisao sam i ja peticiju. Ne, peticija je okej. Čekaj, dogovorite se. Peticija nije okej zato što se pojavio čovek koji tvrdi
i doći će tu da svedoči da je peticija napisana olovkom. Drvenom olovkom. Drvenom olovkom. Dakle, to znači da ti potpisi koje sam ja, evo sad kaži slobodno javno, da sam ja insistirao da se ti potpisi spuste dole iz zgrade gde su bili i da se dedi uruče. Ti potpisi su bili u gepeku mog auta, ja sam te potpise dao sinu iz dedi, rekao sam mu da nosi kući i da nikom ne dajete potpise. Međutim, čovek se danas javio i rekao je ono što mu je zasmetalo i što je video, da su potpisi, tačnije, prikupljanje potpisa je krenulo sa olovkom je napisano gore. Mm. Ona sveska koja je stajala crna, koju je neko iz komšiluka doneo, jer se pisalo na A4 formatu, Znači, je bila tu da kad se ti listovi potroše, da mogu da se nastave potpisi u toj svesci. Ta sveska to nije iskorištena. To sam čuo preko interneta. Tako je, čuo si. Ta sveska nije iskorištena, nego je odštampano novo, jel? Tako da se u jednom trenutku ono novo pojavilo. Da. E, treba nam. I taj čovek, čiju ja izjavu imam snimljenu, a treba nam i takođe deda, koji će doći naknadno kasnije, verovatno, jer danas daju 7 dana, da. Stefanu nagrobljuje, da pitamo dedu da li su potpisi kod kuće, da mi to pogledamo, da mi odemo da snimimo to tamo, znači to se ovde ne donosi i oni ne treba da imaju pristupa tome. Znači to treba da ostane u svojstvu porodice, isključivo kod porodice, ali moramo da proverimo ovo, znači deda mora to da pokaže. Razumeš šta ti kažem? Da. Jer kada se pojavio ponovo, kada se pojavila gomila tih oštampanih papira, video si sam, bilo je mislim od 1 do 30, ako se ne varam. Znači od 1 do 30, je li tako bilo potpisivanje? Da, stvari, evo sad ćemo da provjerimo, ajdemo da provjerimo. Evo ljudi, ja sam se zateko ovde, dobro je možda što se snimam, otko znam. Sad što on je uživo, sad ću ja napraviti jedan mali kratak video da prebacim moje pratioce. Da zaprate, on je čovek tu već non stop. Ne znam šta priča. Čekajte, neki papiri su tu. Od 1 do 30. Čekajte, evo to je ta neka peticija. Evo ja ću, neću snimam brojeve. Ne, skoji. Ne, da, broj, da. Jel može ovako, evo. Ma da, od 1 do 30 evo, sa imenom i prezimom. To je otprilike to, ajde, videli ste, gotovo. Dosta. Da. Vidite, ime, prezime, potpis, to je to. E, ali mi moramo da vidimo, da utvrdimo da li je istina to. Ništa, ja ću sada. A tako ćemo utvrditi što ćemo otići kod dede kući i videti taj prvi papir. Ovo je znači Marijane Gregor, centar, raskrsnica Marijane Gregor. Marijane Gregor, 52 ili 37B. I ulica Pane Đunića, eto ga, 52. E, tu su ljudi. Eto, ja ću sada, sad ću ja isključiti prvi video i to vam je...